biće ili jako slično ili potpuno isto masterclass kojem sam održavao u Španiji ili Francuskoj. I više je pokušaj da mi nekako razgovaramo, pogotovo da moja namera je da se razbiju neke mistifikacije i da se razjasni pravi značaj onoga što mi radimo. Ja kroz ove godine, ne znam da li je to obraženo ili ne, ali sam došao do nekih zaključaka koji su i mene iznenadili, koliko su u stvari jednostavni, koliko su mi objasnili puno toga. I ja mislim da kad sam dobio decu, da sam počeo da pričam o njima. Ranije nisam to hteo da delim, to sve mi je bilo bez veze, ali mislim da ima smisla da i vi i ja oko sebe širimo kvalitet koji nije samo zbog pare. Jer je to deo nas samih. Ja mislim da ova profesija ipak ima u svojoj suštini mali procenat jako dobrih, stvarno vrednih autora. Ovdje ih na sreću ima, gledam ih ovako. I ja mislim da treba se čuvamo međusobno. I tim pre što je nastupilo vreme stravičnih informacija i stravično malih formacija u ljudima. Mislim da taj kontrast jezik, da ljudi ne razumeju stravičnu gomilu informacija do kojih lako dolazi. I ja imam utisak da bi mi trebali i pored svog posla da radimo i to. Dakle, da ljude upućujemo na suštinu onoga što radimo. Bez filozofija, bez filozofena, ili ako trebaju, stavimo ih jer trebaju, ali nekako ići na suštinu stvari. I ja mislim da je ono čime najčešće počinje bilo koji masterclass, je da je suština da naš posao, moj, vaš, nije ilustrovanje, nego izražavanje. Dakle, čak možda nije ni crtanje, nego je izražavanje. I to je ono s čim se budimo svaki dan, i to je ono što mi treba svaki dan da uradimo, da nešto izrazimo, da stavimo na papir. I da to ima, kako bih vam rekao, da je naš posao da emocionalno opravdamo scenarij, a ne samo da ga nacrtamo. I da znamo i da li neki scenarij jeste ili nije za nas. To je isto jako važno. Dakle, da budemo fair prema predlošku koji dobijamo. To su stvari koje nisu zbog para. A mislim da one pokreću ono najvažnije, ono najbolje. One su one koje žudimo da dobijamo, čini mi se. Ponekad ću da pogledam, ja nisam profesor kao profesorska faca, ali moram pogledati moje beleške, tako da. Evo ovako. Da, mislim da je cilj našeg crtanja uopšte nije veština, nego je cilj našeg crtanja da na naš papir izađe naša priroda. Ono što mi je, zato ja obožavam Željka Paheka, tamo. Zato što je od prvog crteža, kad sam ga upoznao, sam video na njegovim crtežima njegovu prirodu. I kao svi veliki majstori, on ostaje za mene bolji. Jer mi uvek daje ono što ja nisam uspeo odmah da dam. Takve stvari su važne i ja mislim da bi trebali nekako da te ciljeve postavimo i ako smo amateri i još nismo profesionalci ili ako jesmo profesionalci, ali iz nekog razloga to ima smisla. Iz nekog razloga je to zaista dobro. Znači ono nije dobro, ne dobro zbog nagrade ili tiraža, nego kažem tako nečega ekstra. Ovo što ću vam kasnije pričati o načinu na koji ja radim, namjerno ću da pokušam da ogolim ono što ja radim, da demistifikujem ono što ja radim, jer mislim da ne bi bilo fair da se hvatam previše drugih, je baš to da se vidi šta je suština mog rada. Cilj toga nije da ljudi rade kao ja, nego je cilj toga da se razume šta ja radim, pa da se ja kroz neki tuđ rad, vaš rad, pobijem, da mi vi pokažete da je neki drugi pristup bolji. Zašto to postavljam ovako? Zato što je užasno važno, ili moja namera večeras će biti, da vam pojasnim šta ja, kako se misli o umetnosti i o izražavanju, a ne šta se u njoj misli. Vi posle možete misliti šta hoćete, radite šta hoćete, ali shvatite da se razumemo nekako šta je ono stvarno dobro bilo gde, od Cartier-Bressona preko Picassa i Fellinija do Jean Giraud. Svi oni imaju jednu crtu koju ih povezuje. I ona radi. Mi ne znamo zašto. Ja mislim da je to ta crta, ona najvažnija. Ima dve stvari koje mislim da definišu svakog od nas kao profesionalca. To su linija i osjećaj mase. Ja do treće nisam došao. Pokušao sam da vidim je li ima bilo šta drugo, ali sve se svodi na mešavinu ta dva. Obratite pažnju, govorim o suvom crtežu, ne ukrašavanju, ne bojama, ne. To je sve ekstra i to je sve super. Ja govorim
baš o esenciji. Dakle, ja mislim da je linija naše osjećanje, a osjećaj naše forme je naše telo, ono što mi jesmo fizički. I kad se ta dva spoje, to postaje naš stil. Naš zadatak je da nađemo naš stil, samo naš stil, pošto jednom u istoriji živimo, nema dva puta da se rodi Željko Bakić, imamo samo jednom. Znači, poenta je da se to tad nađe. I to, iz tog razloga sam dosta ponosan kad se priča o ovim našim autorima koji su napolju, nas nekoliko koji stvarno smo sve to i probili, poznati smo, što mi nemamo neku školu koja je definisana, pa kažu da je francuska škola ili već američka, nego se prepoznaju po senzibilitetu. Smuđa, Korde, ja, Pahek, Geto, vidite da se radi o nekoj vrsti senzibilnosti koja je potpuno različita, svako od nas je odabrao svog maestra i razvio se u nekom pravcu i Boga mi izgleda da je došlo, da imamo sreće, da je došlo vreme da se to vrednuje, da škole su izgubile svoju presenciju u svetu. I ja mislim da smo s te strane imali malo sreće, da se to sad, ali sam, kažem, ponosan jer izlazi na videlo da je bitan senzibilitet onoga ko radi. Ne samo ono što zna, nego baš ono što on jeste. To je poent. Zašto volimo, ne znam, majstor Frank Robinson ovog ili? Zato što iz tih crteža izlazi nešto što je neponovljivo. Neće se dva put ponoviti tako nešto, samo tada u istoriji. Prvo ću da odim na malo širu temu, sad sam, dajte mi minut da sklonim ovaj slajd i krenem na onako na široki temu. Pričat ću o fotografiji da povučem neku paralelu između baš toga da čovjek čak ne mora ni da zna da crta, a da se dobro izrazi. Ili da uhvati moment koji nešto izražava. Evo imate ovde Cartier-Bresson-a i imate dve žene koje moraju da budu lepe, a nisu. One su prostitutke. I vidite ih zarobljene u tim vratima, ne mogu da izađu, prosto su ugurene unutra. I vidite ceo jedan život iza njih. I sad, poezija ove fotografije je ono što se prenosi na dobre ilustracije, na dobre filmove, na dobre stripove, sve ono što je dobro, to je to isto. To je ono što se traži. Dakle, tu je ta paralela između, kako sam rekao, Picasso, Cartier-Bresson ili ne znam, Mebiusa. Nešto ekstra, nešto što postoji, što vam da i nezamenljivo je. Nije čak na pamet vam ne padaju pare. Nego, gledajte to, prosto je hipnotično. Idemo dalje, pošto ima nekoliko njegovih, ja sam baš njegov fan, težak onako. Što se ja snađim kako ovo funkcioniše. Idemo na ovo, par definicija samo da bismo nekako pričali. Teško. Mogu naći bude čim predstavljati. Ste vidite, ali ne? Ne mogu naći veličinu. Ko je? Ne vidim, zoom out, ali gde? Ovo je nevjerovatno, ovo je meni koliko neki film gledam. Imate, čak i psi obožavaju ovog čovjeka. Imate dva mršava mišićeva ramena koja su nekome junaci. On je njima junak. Te dve žene, psi, to malo dete. Imate čitavu životnu priču iz ove fotografije, to je samo čovjek prošao i kliknuo i sve se nalazi. To je kad nešto radi, kad nešto stvarno dobro. Mene obara naivnost, koliko oni veruju u njega, koliko ga gledaju s obožavanjem. On je njima neki herojni čovjek, neki jadni radnik. Ali čitava priča je tu, to je nevjerojatno, možete Fellinija napraviti od ovoga. Samo od jedine fotografije koje radi. Njegova ta ramena, njihovo, čak i psi ga obožavaju, to mi se najviše sviđa od svega. Dakle, pošto stavim vam primjere koliko nešto može da radi. Evo, dilema, to je to. Čovjek i mačka. Dilema. Čovjek pita mačku što da radi. Imate dva zida koje su blizu, nešto mu se mnogo loše dešava u životu. Treba nešto da odluči čovjek. I sa šta radi, još mu svi prolaze zatvoreni, šta radi, sedi i pita mačku što da radi. To je dobra fotografija, nema tu, nema ničeg dvosmislenog. Ono što je neverovatno u tim fotografijama je da izbjegavaju dvosmislenost na neki potpuno neverovatan način.
Ovo je naravno Gernika, to ste ovo već primetili. Sad idem isto u to paralelo. Šta je ovde značajno? Čak i ako je ovako ružno. Što je on našao temu, našao je način da, da taj svoj nivo do koga je došao, kada je taj kubistički deo, kada je ušao u tu fazu, crtao je smrt čovjeka. I ono što je uspjelo zaista nevjerovatno, stvarno šokantno koliko je ovo grozno. I vi vidite ljude koji su potpuno izdeformisani jer upravo umiru. Tu nema ničeg, to je banalno. I eto vidite, možete i nešto užasno, na izgled ružno, da radi mnogo jače od bilo čega drugog. To je ta Gernika. I to je bombardovanje jednog grada. Imate, kad život postaje dve dimenzije, nema treće. Nema više uživanja, nema ničega, samo je jeziva smrt došla po vas. To je dobar slikar, to je ono što ili što govorim stalno za Van Gogha. Van Gogh je jedini slikar u istoriji kako ga znam da je uspevao da naslika noć sa žutom. To je slikar. Ono sa bojom uradi sve. To je sad bio neki, kako bih vam rekao, neki uvod onoga što, čim u stvari pokušavam da se bavim. I sad ću da idem na baš taj tehnički deo. Samo malo zoom out. Evo ovaj, svoj prelazi na tako malo više tehnički deo, ili da kažemo demistifikacije stvari koje ja radim. Ovde se ulazim malo dublje u tu temu šta su linije, šta je masa, zašto to određuje mene. Ovde su linearno nacrtani ovi ljudi, samo je linija u pitanju. Međutim, u njima, u tim linijama ima moje mase, iako ja nisam nacrtao, ja sam je zamišljao. I sad ćete vidjeti na sljedećem slajdu. E, ovdje ćete, samo sekund, treba da jedna iza, samo malo. Izvinjam se, ne mogu da se snađem baš. Krenit ću. Ovo smo videli. Imajte strpljenje za nas. Ne vešte. Aj, molim te, proradi. Evo ga, najzim. Ovo je ono što nije bilo nacrtano malo pre. Vidite koliko toga ima. Poenta onih linija je da za mene one sadrže sve ovo. I onda imate razni stilisti, imate ljude koji po meni ne daju ono što bi trebalo da se da pravom crtežu za strip. I to je kad linija postane mršava, a linija postane takva kad čovjek, koga da se niko ne naljuti, recimo Mike Mignola. On je počeo dobro i na početku su njegove jednostavne linije sadržavale sve ovo. I onda kroz vreme su te linije postajale sve praznije i praznije i ja danas mislim da on ima veliku krizu. Ne mogu kažem da ne crta dobro, pošto on čovjek radi sve to okej. Okay. Ali to je prazno, već dosta, dosta albuma. I šta se izgubilo? Pa izgubilo se to. Izgubilo se ta, ono što on ne nacrta, a mora da zamisli da je unutra. I ako crta samo jednu liniju, ona nije dovoljna. Ona mora da ima života u sebi. I sad vam dajem treći slajd koji je, eto, samo kolorno raspoloženje ovoga. O, ne da loše idem, nego... Baš mi ne ide, samo malo. Sad imate, eto, raspoloženje te slike, ali je poenta bila u tim masama. Sad ćemo još jednom da odemo na onaj crtež crno-beli. E, vidite. Dakle, poenta je to da jedan ovako tanak crtež može u sebi da sadrži mase. I to ga održava, to ga čini dobrim, pošto ja znam šta nije nacrtano. I to preporučujem svima. Dakle, da ukoliko nešto ne stavi, da zna šta nije stavio. Da je nekako ta odluka, bez obzira što kad god se crta, mi to svi znamo, u stvari intuicija ima jako, jako veliku ulogu, mi svi u stvari se bavimo intuicijom. Ali je jako važno da smo je svesni u nekom smislu, da ona tu postoji, jer smo mi tako hteli, a ne zato što drugačije ne možemo. Sad idem dalje, postoji ću vam slajdove da cure, napravit ću taj slajd show, jer ću da nastavim samo da pričam. Ovo je bilo više kao neki, ja to kažem, uvod onoga što bih želao, samo sekund. Ovo se snaći. Ja se izvinjam za ovu moju... Baš sam... Ne, baš nisam se pokazao. Tu
tu smo. Sad curi slide show i do kraja neću ni da ga diram, on će samo da ide. Ajde. Sad da se onda pričam. Postoji još jedna stvar koja mislim da je jako važno da se razjasni kada neko ili počinje ili je već duboko profesionalac pa ima uvek ima neke stvari koje vas muče, koje vam ne rade, koje... I ja sam barem došao do toga, kasnije kad budu bili pitanje, kad budu dao mikrofon, ja očekam vas da stavite u sumnju ono što vam sad pričamo, ja ću vam reći dokle sam došao. Ja mislim da postoje dva odnosa prema ovom, eto, zanatstvu, umetnosti, kako hoćete. Mislim da su pravila ono što nas guši. Pravila su tu da ih razbijemo, pravila su tu da ih promenimo. A ono što čega uvek treba da se držimo, to su zakonitosti. Dakle, zakonitosti su ono što je život, ono što ljudi jesu, ono što mi sebe izvlačimo dok crtamo. A pravila su tu da ih upoznamo, prevaziđemo, upotrebimo, ne upotrebimo. Malo pre me pitao, mislim, Miki Baš, šta je pravilo, šta je zakonitost? Pravilo bi bilo kad neko kaže, sad crtamo konja i svi konji su lepi. To je loše pravilo, pošto imaju ružni konji. A zakonitost bi bila svi konji imaju četiri noge i hodaju na četiri noge. To je zakon. To je ono što treba da znamo uvek. I treba uvek toga da se držimo. To je zakonitost konja. To je ono neizmenljivo. To je ono što treba da držimo malo prstu, to je ono što treba da, čime treba u stvari da se bavimo. Znate već na što mislim, sve te škole Marvela i to sve. Ono što vas stavlja u neku fioku koju niste vi. To je stvarno, sve te škole su toliko problematične, jer su ih napravili ljudi koji su bili u prirodnom stanju kad su to sve radili i sad vas teraju da budete on. Ukoliko vi njega niste odobrali prirodno kao maestra, vi ste u neprirodnoj situaciji i zaista sam napolju vidio baš ozbiljno loše slučaje, ljudi koji više nemaju posla, koji ne znaju šta će sa svojim talentom, nekad su ga imali, sad su ga pokvarili, su pokušavali da rade kao što radi neko drugi. I to je možda najopasnije. Dakle, ponavljam, da se izvučemo iz toga, da to ne bi bila naša greška, uglavnom životna, što je najtužnije, je da moramo da razmišljamo o zakonitostima ovog medija, a ne o njegovim pravilima. Pravila su tu da ih promenimo, uskladimo, uradimo još bolje neko drugi. Dakle, to je ono što to je promenjivo. Zakonitosti su ko su ljudi, šta su emocije među ljudima, kakvi su odnosi. Ono što su istine među nama, to je ono što u stvari crta. To je ono što u stvari piše scenarij. I sad bih vam krenuo na jedan deo koji nisam planirao uopšte da ja sam nekako svesmišljen na to da ništa ne crtam dok držim taj masterclass. Međutim, u jednom momentu sam to uradio i nekako je imalo to. imalo je svoj odjek i uspjeh. A to je da ću sad svima da vam objasnim kako se crta konj. Ali ne kako se crta konj, nego kako se razumeva konj. I ja se nadam da posle ovoga što ću da vam pokažem, da ćete vi razumjeti šta je ne samo konj, nego svaka četvronožna životinja, dakle ni antilopa, pa čak i pas i to sve, da postoji nešto što je vezano za... da je mnogo važnije da crtate razumevanjem, nego, kao što sam rekao, malo popravljeno. Ja sad ću da... Možem bežišće na mikrofon da se dobije, Miki, izvijem. A vi recite ako meni ostalo. Šta je razumevanje konja? Svi konji, svi pokreti svih konja se nalaze, centar svih pokreta se nalaze u njegovom tupu. Tup je jedan ogroman čvrst mišić, odakle kreće sve. Ta dva mišića, dva guza, guraju kiču. Svi pokreti konja su vezani za to kao esenciju. Dakle, imate sapi, neću to dati namerno lepo, poenta je razumevanje. Nije sad bitna virtuozna. Imate sapi, imate kiču, imate flomaster, neki bradnik. Ok, super, mislim da je dobro. Evo su sapi. Uvijek su zatimite ovdje ovako. Čak su uvijek široki. Uvijek su široki, uvijek su raznak između ove dve noge i uvijek veći nego prednje.
E sad šta se dove? Dove uvek usuno i ćemo ga rekli. Centar svih pokreta, svega što konj radi, kad je miran, kad je... Čak ćete vidjeti ako konj padne ili pas ako padne, kako ukoliko ne može da pokrene zadnje šapanje, nemoćan, vrti se u mesto. Dakle, sve se kreće iz ovih mišića koji gure, koji gure u kičku napravo. Razumete, dakle, ovdje, ovdje je centar svih pokreta. Kako ćete još da povežete? Svi futbaleri, svi košarkaši pucaju iz leđa. Ja sam imao čak, nije bila svađa, da je bila ozbiljna rasprava, sedim fizioterapeuta, ali tako bavio se tim stvarima u Espanjolu, nije bitno, jedan profesionalac. I on je govorio da se puca iz globa, košarka, da se šutira iz noge, to sve je potpuno pogrešno, tvrdim ja. Puca se iz leđa. Sva tenzija je ovdje. Sve se ovdje događa. Ovdje je sve, centar svega. Dakle, kad vi pucate, evo gledajte, ovdje je centar, ovo je samo završetak vaše radnje. Dakle, to je to isto, iste logike. Najjači mišić tera konja da se pomoću kičme, da se kreću napred. Prednje noge šta rade? Ona se snalaze najveštije što mogu i na to, pošto su sad vešte, postaje elegantno. To je sve. Dakle, bilo koji pokret konja kreće od ove dve noge i ova dva guza. Raspored nogu, koji deluje uvek najkomplikovaniji, uglavnom nije toliko komplikovan, prvo zapamtite za sva vremena da su veoma retko, sem u nekim ekstremnim galopima, noge u isto vreme, odnosno kopita u isto vreme na zemlji. Uvek je jedna prati drugu, jedna prati drugu. Pošto je pas manji, a logika je potpuno ista, u trku psa ćete često vidjeti da idu noge dve po dve, dve po dve, dve po dve. Konju, pošto je veći, to teže uspjeva. Treba da bude ekstreman galop da bi on išao dve po dve. I onda uglavnom ide 1-2-4, 1-2-4. Dakle, svi pokreti konja, jer to shvatite, sa ovom mišlju, gledajte fotografije konja i filmove konja i shvatit ćete u jednom momentu šta se tu u stvari događa. To je razumevanje konja. Pa ćete ga naučiti da crtate. Posle kroz vreme, tehnika dođe ovdje i zaberete ovo i ono, ali šta je važno da znate, da su uvek, da je ovo zategnuće jako važno, ono je uvek ekstremno zategnuto, uvek je u nekom zategnutom stanju, ovdje imate jako važan jedan mišić, to je, konj kad je u mirnom stanju, priđete i pipnite, to je neverovatno kako je to tvrd mišić. I ovaj, i ovaj. Skoro da su uglasni koliko su tvrdi, ima to na vlakne mrežnosti. I vezuju ih ove, kako se kaže, ligamente i žile. Sad već imate, to je način, ono što sam rekao malo prije, to je način da razumete pokrete fudbalera, to je način da razumete pokrete konja. Kako ćete ih crtati, vežbajte, to nije toliki problem. Suština je da jedno shvatite šta je to konj i odakle puca fudbaler. Ili kako ćete znati, sad neću da se maltretiram, pitam ovak poeta, kako ćete znati kad futbaler puca, znam da će Žeka znati 100%. Kad futbaler puca, da li će lopta da ide daleko ili će da ide blizu. I ima, pre nego što on napali loptu, ima nešto što ga odaje. I vi odmah znate, a to je da ako je noga ova dalje od lopte, dakle lopta je ispred noge, znači će da puca daleko. Ako je stopalo paralelno sa loptom ili malo bliže, pucat će oštro i blizu. I tu logiku ne može ni jedan od njih da prenebregne, ona stoji. To je ono što posle vama dozvoljava da crte kako god hoćete, sve fudbalere, sve konje, što god vi hoćete, ali to biste morali da razumete. Ako se bavite stripom, ako ćete studirati crtanje, ako se bavite crtanjem uopšte. Dakle, poenta je da razumete o čemu se tu radi, pa ga onda doživete. Ako radite, kako bih rekao, može nečiji najvan crtež da bude još lepši, ja nisam protiv toga. Emocija je tako, možda najvažnija. Ali pogotovo u stripu, samo čitanje je koherencija između prethodne i sledeće slike. Znači imate jednu sliku čija je obaveza da poveže prethodnu i sledeću na način na koji vi hoćete. Tu postoje neke zakonitosti koje i da hoćete i da nećete, ne možete da prenebregnete, da preskočite. Kažete, nisu važne. To je onda već, kako bih rekao, to je underground. Može, ali to je neka ekspresija. Ja govorim o klasičnom crtežu. Govorim o... ukoliko vas zanima da dobro crtate strip. Ovakve stvari su esencijalne. Ponavljam,
to je ono kako se misli o konjima. A šta ćete direktno vi o njima misliti dok crtate, to je potpuno sve jedno. Vaš stil, vaša linija, vaše mrlje, lavivi, to je sve ide na vama, ali morate shvatiti šta je to konj, kako se on kreće. Ne možete biti, ne znam, da crtate vrhunski neki ornament i onda je konj liči na kravu. Ne može. To su neke stvari koje su zaista esencijalne i možda se tiču zanatstva, a možda se i tiču zdravog razuma. Možda čak i poštenje. Ako se radi strip, moralo bi se da te neke stvari tu postoje. Ja ponavljam još jednom. Ja ovo ne govorim da bi vam preneo pravila, nego da bi vam preneo, pojasnio, demistifikovao način na koji ja sa mojim stilom razumem strip. I da vam pomognem pri razumevanju mog stila. Pa ako nađete rupu u tome, ako se protivite tome, slobodno napravite bolje. Ali bi ja, kako bih rekao, ja bi da mi to dokažete. A ne samo da to uradite. Me razume. Idemo dalje. Ja bih da na neki način rezimiram, pošto ja se najviše nadam da će sada da usledi što se mene tiče najzanimljiviji deo, a to su vaše pitanja. I ja ću pomalo namerno da skratim sve ovo i da vam kažem šta bi bio zaključak svega ovoga što sam ja pričao. A da bismo razgovarali, pitali, raspravljali, po meni je, kako bih rekao, meni lično će ovo uspjeti samo ako sad budemo razgovarali. Bilo šta, što god vam padne na pamet. Ne samo mene, nego i tema koja može da bude opšta. Kako se dolazi, pošto to stvari u kojima sam razmišljao. Ima ljudi, znam ih, evo i ovdje, koji su ekstra talentovani, ne znaju kako da dođu do tog samog sebe. Tog izuzetnog sebe, ili je previše vremena prošlo, pa više ne mogu da se nađu, pa onda kažu moj crtež nije originalan, ili nije snažan, ili nije dovoljno dobar, drugi su bolji. Kako da dođem do toga do čemu sam sve ovo sad ja pričao? Da ja budem izuzetan, da budem samo ja, da budem originalan, sve to što sam ja do sada pričao. Vi ste već ono što biste želeli da budete. Svako od vas. Samo bi trebao da skloni ono što smeta. Ono što smeta, to je uglavnom, ja bolji odgovor nisam našao. Dakle, vi biste trebali da odete unazad, uzmite neke stare svoje fotografije kad ste bili deca. Pa ćete tamo da vidite neko dete koje je odmah, koje je već tada imalo različit pogled na svet. I ako niste imali sreće, vi ste to pretrpali, zatrpali. I to dete ne zna šta da radi, onda vi niste originalni, nemate linije. A zašto moja linija nije specifična? Ne. Morate, po meni, jedini način je da se čovek ponese fair prema tom detetu, pošto to dete koje ste vi ima samo vas. Nema niko više na ovom svetu, samo vi znate kako ste dete bili kao mali. Obratite mu se, pričajte s njim i on će vam reći gde se ta linija nalazi. Ta linija je uglavnom vaš kapric. Bukvalno vaša želja, neka specifična, organska, da radite baš tako i nikako drugačije. I što dalje idete, sve ćete sigurnije doći do te linije. Ali ja bolji put od toga nisam našao. Dakle, ta linija postoji, samo je treba osloboditi. Treba joj dati vazduha, treba joj dati prostora, da to dete dođe do vas sada, kad vi više niste dete. I eventualno, ta linija se izgubila. Među majstorima, među onima koji ste imitirali, one koje ste voljeli, one koji biste želeli da budete, i to se zatrpalo. Ono dete zna vašu liniju. Ono je sigurno i čeka da mu se obratite i da lepo se izrazgovorate i ono će da vam kaže bitne stvari. S tim rezimiram. Ovo je kraj. Hvala vam. I ja očekujem da mi pitate bilo šta. Mikrofon je ovdje. Možemo o futbolu, možemo.